Dobar dan svima, Momir ovde. Zašto nam krvari iz nosa? Najčešći razlozi su kada vas neko pogodi loptom u njušku ili kada kopate nos pa se posle pravite da niste to radili. Kod starih ljudi se to dogodi kada naglo skoči pritisak, a postoji još milion mogućnosti koje su ređe. Ako ukucate simptome na Google, verovatno ćete misliti da je vaše vreme na ovom svetu isteklo, tako da nemojte to raditi. Umesto toga, zabacite klavuđu na dole da vam se ne bi slivalo u grlo i uhvatite se prstima za nos i držite ga tako par minuta, čisto da ne usvinjete sve svoje stvari i verovatno će proći. Nadam se.